Osnovnu školu u Bresnici pohađa 110 đaka koji su fiskulturnu nastavu obavljali u zadužbini generala Marka Katanića, koja je 400 metara udaljena od škole. Izgradnju nove fiskulturne sale finansira grad Čačak i vlada Republike Srbije. Ovo je novi prostor, 16,5 puta 26 metara, objekat koji je finansirala vlada Republike Srbije, ministarstvo privrede sa 12,5 miliona i grad Čačak sa 18 miliona dinara. Dakle, ukupno 30 miliona i 500.000 dinara za sve ove radove, dakle, savremena kuhinja, trpezarija, fiskulturna sala, mokri čvorovi i ovo je jedna od poslednjih, rekao bih, osnovnih škola, matičnih škola koja nema svoju fiskulturnu salu. Što se tiče bezbednosti, bilo je jako rizično, naročito do pre par godina dok nisu urađene ove ograde do magistralnog puta. Takođe, kiša, sneg, svi ovi vremenski uslovi su ih ometali da na neki način bezbedno dođu do mesta gde se održava nastava fiskulture. Uz fiskulturnu salu u novom objektu nalazit će se i trpezarija za učenike. Čitav objekat zamišljen je kao višenamenski koji bi trebalo da doprinese i kvalitetnijoj nastavi, ali i van nastavnim aktivnostima za učenike. Svi ostali uslovi su bili jako loši. Već su tu počele da otpadaju pločice, tavanica je bila u jako lošem stanju. Drugo, ta trpezarija nam je služila i kao višenamenski objekat, jer su tu održavane priredbe, dani muzike, razne druge predstave i tako dalje. I naravno sada kad budemo dobili ovaj novi objekat, sve će to biti unapređeno i bit će mnogo kvalitetnije. Završetak izgradnje ove sale očekuje se na jesen, a prema rečima gradonačelnika Todorovića skoro će početi izgradnja sale u Donjoj Trepči i za kraj ostaje da se uradi projekat i obezbede sredstva za fiskulturnu salu u Trnavi.